Htela sam ovo da uradim zato što je moj otac imao moždani udar i bio je ovde na neurologiju i videla sam da su doktori i medicinske sestre hoće na najbolji način da leče svoje pacijente. I želela sam onda na neki način da pomognem i onda sam, kada sam se vratila u Holandiju, sam pozvala bolnice u Holandiju da vidim šta se radi s tu robu što se više ne koristi u Holandiju i na taj način smo uspeli nešto, evo, da uzmemo i da doniramo to bolnici.